Da, eto, čuli smo priloga, a nakon prelistavanja prelazimo na temu politike, o aktuelnim dešavanjima u festivalu Merdita i u potpunom mraku koji je pokrio ceo region. Ovog jutra razgovaramo sa Miljanom Damjanovićem, potpredsjednikom Srpske radikalne stranke. Miljane, dobro jutro, dobrodošao. Uvijek je zadovoljstvo raditi s ovdje. Dobro jutro. Bolje vas našao, uvijek u ovakvom dobrom raspoloženju. Da, imaš dobru energiju. Mi odmah prelazimo na ti nekako stalni gost. Dobra energija i razbudi nas i pokrene, verujem i gledalci. Ja mislim da sam jedini gost kome zakažu u 7:40, a ovdje dođe pre 7 da svaša kolega. Znači da ti je lepo kod nas. Popio kaficu, lepo pročita novine. Tako je. Mi smo inače već jednu emisiju odradili ispred, šteta što nije bilo kamera. U to ne sumnjamo, da. Nekako region, potpuni mrak, kolaps energetski koji je najveći u posljednjih 20 godina, definitivno je tema broj 1. Srbija to osjetila nije. Šta nam to govori? Govori nešto što smo ovdje često, o čemu smo razgovarali. A to je da je 21. vek, vek energetike i vek hrane. Sve drugo pada u vodu. Jer evo pokazalo se šta ćete vi danas u 21. veku. Znate, nema više, ja sam odrastao kad je bio fiksni telefon i postoje brojčanik. I ja sam. Kad sam moje deci pokazao na internetu, oni su pitali šta je ovo. Danas je sve povezano za to. Sve aplikacije. Pa ceo sistem staje. Ceo sistem. Danas su svi, ako krenemo vojnu industriju, svi avioni, sve što se dešava je navođenje. Tako je, dronovi, rakete. Oko čega god da krenete. I sad zašto je energetika toliko značajna? Značajni su onda ti veliki projekti. I projekti u kojima Srbija mora mnogo više da ulaže. Sada, lako je pametovati odavde i kada sedite. Jer neprijatelji, ne samo Srbije, jer imamo ozbiljnu polarizaciju na međunarodnoj političkoj sceni, odnosno na toj geopolitičkoj sceni, mirno to ne bi gledalo i imali smo situaciju, ja sam vam ovde govorio pre tačno 6 meseci, kada smo govorili o projektu Morava do Egeja. I zašto je strateški bitna? Jer pored ostalog, osim transporta, mnogo je bitniji taj moment koliko bi modernih elektrana mogli da sagradimo. Ne samo mi. Znači, jednostavno, kineski partneri su taj projekat rešili da podrže. I onda smo čuli u takozvanoj stručnoj javnosti, a prvi stručnjak među njima je bio američki ambasador Hill, koji je tog dana bio u obilasku opštine Bujanovac i odmah dao izjavu za naše medije da to nije dobro za Srbiju, već bi Kina time htela da destabilizuje Evropu i tim tokovima nekakvo oružje šalje i tako dalje. Znači, prva stvar dobra koju je rekao kao stručnjak, da je priznao da je to izvodljiv projekat. Pošto imamo, opet kažem, deo takozvane stručne javnosti koji kažu da ti delovi nisu plovni. Tačno je, gospodo, nisu sad plovni. Kada sam ispred Skupštine Srbije bio u poseti Narodnoj Republici Kini, mi smo ozbiljno razgovarali o tom projektu. I oni imaju najsavremeniju tehnologiju. Apsolutno bolju od američki. Amerikanci su toga svesni. Kinezi. I rekao sam vam, ne govorim na pamet. Njihov projekat je da bi za 5 godina mogli da izgrade tu trasu, da završe tu trasu. 20 milijardi dolara je investicija, godišnji prihod 2 milijarde dolara direktno. Kad kažemo direktno, znači od plovnosti trgovine robama i uslugama i proizvodnje električne energije. To je direktno. A indirektno, plovni je deo, pravi se pijaća voda, zatim turizam, zatim poljoprivreda, proizvodnja hrane. I jednim tim projektom vi završavate problem 21. veka. Proizvodnja hrane i proizvodnja, odnosno ulja. Miljane, zapamti gde si stao, idemo samo na jednu kratku pauzu pa se vraćamo u studiju. Da.
Slušamo dalje. Evo samo da bukvalno na rečenici. Naravno, mi smo svesni da sada, nažalost, nije vreme ne zato što mi nećemo, nego zato što smo svedoci šta se dešava na globalnoj sceni, a globalna scena je sledeća. Danas je nedelja, znači ja mislim da je završeno sajam naoružanja u Parizu, koji je trajao nekoliko dana. Dobro. Sada, ono što je impozantno, da bi gledaoci razumeli, parking tog sajma u Parizu, parking, je tačno oko 100 puta veći kapaciteta nego naš parking na našem sajmu u Beogradu. Znači, možemo da zamuslimo broj automobila koje... Bio je krcat svakog dana. Ja vas sad pričam treći dan, ne prvog dana kad je bilo otvaranje. Treći dan. Nikada veća navala, od 2016. nezapamćeno interesovanje. Drugo, bilo je interesantno da se vidi šta je prikazano. Odjednom nikada više pokretne ili takozvane poljske bolnice, sve ono što je nešto za teren. Nenormalna nabavka, svi se naoružavaju i prosto imamo utisak, i ovo su sve probni baloni, ne imamo utisak, nego se pred nama već dešava globalna svetska kriza, koja već traje. I sada mi samo govorimo o Ukrajini, jednom ozbiljnom poligonu gde imamo sukob Ruske federacije i NATO pakta. S druge strane imamo Gazu, imamo Izrael, imamo Hute, imamo još u Africi. Pa samo centralna Afrika ne ratuje. Da. Samo centralna Afrika, znači vi imate svuda određene pobune. Imamo kineskog predsjednika koji je pre neki dan rekao jednom svom partneru rečenicu vrlo bitnu. Amerika i dalje preti preko Tajvana i ostaje samo još jedna karta u celom tom sistemu, to je Indija. Mi se nadamo da će ona ostati neutralna i da će se možda onda na ovome svemu završiti. Da, jako je velika godina i ratova i baš teška godina, da, iza nas. Borbena nekako. Teška i ne želimo naravno da crne misli i da slutimo, ali moramo da pratimo šta se zaista dešava. Znači, vi ste imali sada i Španiju koja je prešla na ratnu ekonomiju. Zašto je prešla? Pa gde je Španija? Pogledajmo na karti. A što je Španija to uradila? Da, očigledno da se menja situacija trenutno i da se svi spremaju za... Očigledno je... Zašto je Poljska podigla preksinoć svoje avione? Njegove, da. I preti da će zatvoriti granice za rusku robu. A dotok, znači Rusiji ostaje onda samo direktno vamo sa Kinom. Znači dotok svega. Prosto moramo negde govori koliko se mi borimo. Moramo da sve... Sada je, nama je najpotrebnija mudrost pre svega. Ne pamet. Imamo. Ali mudrost, jer evo i da tu zaokružim. Svi ratovi, ono što smo učili u istoriji, svi ratovi su krenuli nekim ultimatumima, pogotovo prema Srbiji. Mene sad interesuje Srbija. Prvi svetski rat, dobili smo 8 ultimatuma. Nije tačno da jedan nismo prihvatili 7. Svih 8 smo prihvatili. A onda smo dočekali da su došli brodovima preko Dunava i krenuli su da gađaju Beograd. Drugi svetski rat, ultimatum. Prvi prihvatili, kad smo prihvatili, oni rešili da ratujemo, onda su obaveštene službe odradile svoj posao i onda su dobili zeleno svetlo, bombarduju opet. I svaki put je postojao neki ultimatum prema Srbiji. A kako je počinjao svetski rat? Pa pogledajte, pred prvi svetski rat uzdiže se Rusija, što se kaže, za kukuruz nemaju ni Francuzi, ni Englezi. Dolazi Nemačka sa svojim aspiracijama, kreće rat. Amerika mudro ćuti, ulazi kad ulazi, koristi, snabdeva i jedne i druge i treće, zarađuje i podiže se, do tada oni nisu sila. Drugi svetski rat, po istom principu. Kada ulaze Sjedinjene Američke Države u rat? Kada ulaze? Pa gde su se nacisti posle sakrili? Ista priča.
Rusija raste, Englezi i Francuzi nikad gorem ekonomskom stanju, Nemci se uzdižu, krećemo u rat. I pogledajte danas, konačno je pod Putinom Rusija stala na noge, podigla svoju privredu. A Evropa oslabila. Oslabila nikad gore. I Engleska, i Francuska, sada i Nemačka. Tako je. A šta je potrebno u Americi? Dok se dvoje svađaju, ona prihoduje daleko i od tih dešavanja. I sad imaju taj problem petrodolara, ali to je neka... Ali zato je Srbija jedina sijala kada je bio potpuni mrak. Zato je Srbija pokazala i da li možda tu ta mudrost predsjednika došla do izražaja? Odgovornom politikom, godinama unazad, kogod se to nekom sviđalo ili ne, i evo pokazalo se da imamo stabilne sisteme, to može samo da se unapređuje, naravno, i ne zaboravite da je država odredila sredstva, ozbiljna sredstva za rekonstrukciju cijelog, mislim da li u istočnom dijelu Srbije, da nam se nalazi za proizvodnju električne energije i tako. Znači moramo da ulažemo u te kapacitete, jer to više nije budućnost, to je sadašnjost. Jeste, lepo si to na početku rekao, sve apsolutno ima veze danas sa tom strujom i sve ide od ovih, ne znam, automobila do raketa za navođenje. Bukvalno je sve... I do toga zašto nama inostrani partneri dolaze u Srbiju, direktne strane investicije. Zato što smo im ponudili najjeftiniju, pored ostalo, struju. Jer fabrike rade u 2 i 3 smene. Pored ostalog je i to bitan faktor koji imate uvek u rukavu da možda i sutra da ponudite i našim privrednicima da bi mogli da razvijaju svoja postrojenja. Znate, bez toga ne možemo biti takmac nigde više. Jeste. Ne u Evropi, ni na Balkanu, a kamoli u Evropi. Da. Da ne pričamo o svetskim razlogima. Evo, druga stvar koja je zaista bitna. Predsjednica Skupštine Ana Brnabić poručila je da je litijum velika šansa za razvoj i novih radnih mjesta u Srbiji i da predstavlja naftu 21. veka, a dodala je da bi u narednih 6 godina u Srbiji moglo da bude uloženo 11-12 milijardi evra, a da bi posao dobilo 20.000 ljudi. Pa me interesuje tvoje mišljenje, šta misliš o tome? Mi smo jedini ostali na tom stanovištu, pa faktički izgubili jedne izbore, mi srpski radikali. Jer iako je krenula velika pompa u medijima protiv iskopavanja litijuma, mi smo ostali do kraja dosledni, jer smo bili svesni koliko je to razvojna šansa za Srbiju. Čak smo imali izjavu tada predsjednika države da je popustio, ispao glup pred onima koji su zaista vršili najstrašnije pritiske. A mi smo s druge strane figurativno rekli, pusti nas da ove demonstrante rešimo, da vidimo tamo da li znaju da plivaju, malo i bacimo s mosta i tako dalje. Figurativno, naravno. Prema Ćuti, ovima koji jednostavno, oni su imali ljudi zadatak. Zadatak. Oni su plaćeni. Ajde pojasnim kako misliš šansa za Srbiju, u kom smislu ste vi to gledali? Šansa za Srbiju iz više aspekata. Da smo mi na vlasti, prvo ne bi se dovodilo u pitanju, jer nema razlike između iskopavanje rude, bilo kog tipa, hoćemo da zatvorimo Kolubaru pa da nemamo struju. Jer bilo i tih idiota i ideja. Pa je to radila Zorana Mihajlović? Da se okrenemo vetroparkovima. Najskuplja proizvodnja električne energije. Ko će to da plaća? Imate vi da platite sutra tu struju. Jer gledate koliki vam je račun. Zašto se svuda u svetu pronalaze i traže se nova nalazišta? Pa da bi... Zašto je to postaje najpotrebniji resurs? Druga bitna stvar. Potrebno je za baterije. Ljudi su se smejali kad smo govorili da je u Kini napravljen leteći automobil. I dokazali su. Zašto su ispred Amerikanaca? Zato što Amerikanci, automobilska industrija, prave leteće automobile, a Kina je uradila pametno. Dala je svojoj industriji baterije, ali je baterija glavna u celom tom. Vidjela kako ćete napraviti auto, svi su oni to davno prešli tu igricu. Znači, bukvalno. I to sam tamo bio, i to sam video 2018. I kad smo govorili ovde, naravno uvek ima onih koji onda se podsmevaju, ali ne podsmevaju se oni zato što oni tako misle, nego zato što imate plaćene grupacije u Srbiji, koji šta god vi želite da uradite, kreće kampanja protiv toga. Od nevladinog sektora koji su plaćeni sa zapada i od političkih stranaka takozvane opozicije, a to je čista prozapadna antisrpska opozicija, koja je plaćena da podiže na noge narod protiv sopstvenih interesa.
I onda vi pričate o nekakvoj ekologiji, ekološkoj svesti ili bilo čemu. Ekološka svest je: izvolite, ajmo iz Belorusije da dovedemo najbolju fabriku za proizvodnju autobusa, pa u Beogradu sve električni autobusi i rešili smo problem. Ali električni, pa šta onda opet potrebno? Pa struja. Struja, tako je. Jedno s drugim je vezano, ljudi. Ne možete vi s jedne strane, šta ćemo, ajmo svi u prirodu. Ja volim u šumu, ja volim reku. Ali ne znači da ćete vi time zagaditi životnu sredinu. Najbolji zakon u Evropi ima Nemačka. I te kao srpski radikal nemam problem da kažem ima najbolje, ajmo da preuzmemo, ajmo da prepišemo, ajde da vidimo šta je primenjivo kod nas. Najbolju tehnologiju imaju Nemci i Kinezi za kopanje. Da. Ajmo da vidimo sa njima, ajmo prvo sve da pripremimo. I onda, ne samo da damo da se proizvodi u Srbiji, ali po sistemu sledećem: da Srbija, država, bude 51% ili 50% ili 49% tog konzorcijuma i da onda mi imamo ne zaradu od 3, 5 ili 10%, poput kao što je zakon o, na primjer, o rudnoj renti, nego država nastupa kao konzorcijum i kaže: mi vam dajemo nešto neprocenjivo, ali želimo da budemo partneri. 49, 51, 45, 55, ne možemo sad mi tu da posebno ucenjujemo jer nemamo tu tehnologiju, ali oni imaju tehnologiju, a nemaju ono što je potrebno. Znate, ima jedan crtani film kad sam ja bio mali. Brzi Gonzales. I kaže, Brzi Gonzales uvek pobeđuje, jel tako, onog Mačora, i sad na pustom ostrvu i Mačor ima konzervu hrane, a gladan, ali nema otvarač. I Brzi Gonzales ga zeza. I jadan Mačor juri, ali zaboravio konzervu. A onda mu Brzi Gonzales ostavi otvarač, vrati ovaj srećan uzeo, a vratio se, nema konzerve. I to vam je ovdje isto. Mi imamo nešto, oni imaju nešto. Imamo zajednički interes. Zajednički interes je da od toga možemo na dugi niz godina da koristimo i da preko toga onda ulažemo u našu i energetiku, u prave razvojne projekte i da podižemo našu privredu. Da, to je negdje najbitnije, ta posljedica da za nas bude najbolje, bar bi tako trebalo da bude postavljena stvar. Pa to se zove i patriotizam i nacionalizam i kako god hoćete, jer prvo treba sve lepo, možemo mi da volimo i Peru i Miku i Žiku, volim ja da gledam NBA, volim i da odgledam i engleski fudbal, ali nekako bi mi draže bilo da mogu da gledam našu domaću košarkašku kvalitetnu ligu i fudbalsku ligu. E pa gospodo, da biste imali para za domaće šampionate i za kulturu, to neko treba dobro da isfinansira jer je sport postao skup. Tako je. Miljane, hvala ti što si bio naš gost ovoga jutra. Hvala vam na puno. pozivu. Da.